Dobar dan, poštovani gledalci i slušalci i gledateljke. Ovo je poslednja betonjera u prvoj sezoni, a možda i poslednjoj sezoni, a možda i samo prvo od mnogih, a možda bude i mnogo uspešno, a kupi be, ništa, nemam pojma. Ovo je betonjera sa jednim bendom koji vredi kao tri benda. To su I ajde sedam ovako, prava. tri vlasnika, 42 dana 29 i sata. sedam kamenova. Danas imamo jedan poseban bend za vas, Lele, ko zna koliko će se ovo čuje. Very special. No, vrlo poseban i naravno iz Niša je, jer... Mi smo išli je. Pa nije samo to što smo nišlije, nego... Niške bendove najbolje poznajemo. Pošteno. Da smo iz Renjanin. Verovatno bi našli neki zrenjaninski bend, da smo iz Sente, verovatno bismo našli neki zrenjaninski bend. Sentaški bend. Užas. Međutim, iz Niša smo i onda tako. Donji Brijanji reprezent. Donji Brijanji reprezent za vas danas bend Bokal osjeća stvarnost. Yeah. Do sad smo odradili 33 epizode Betonjerice i pre nego što krenemo sa ovim zadnjim stotim bendom, koji nije stoti nego je 107. osmi, koliko je već bilo bonus bendova, više i ne brojimo. Pre nego što krenemo sa Bokalom, samo da vidimo retrospektivu onoga, šta smo radili do sada poslednjih 9 meseci. Ovo kao trudnoća. Prvi sa ove liste je 0+ iz Tuzle, Bosna i Hercegovina. Sljedeća nula koju hoću da vam predstavim se zove 0-8. Zadnji band koji ću vam predstavim u ovoj epizodi se zove 0. Prvi band o kome želim da pričam se zove Anger. Dolazi iz Pule, postoje od 2012. godine. Drugi band za ovu emisiju, moj omiljeni Bugarska skupština. Treći band o kome želim da pričam su Novoni Shot iz Beograda, to su moje braća koje mnogo volim i poštujem. Mad Factory su iz Vranja, nastale su 2012. godine i sviraju neku varijaciju metalcora. Sljedeći band koji sam izabrao za vas je Smut, dolazi iz Skoplja, Makedonija i sviraju čisti metalcore. Violent Chapter postoje iz 2006. i za sebe imaju 5 izdanja. Ovaj band koji ste upravo čuli se zove Gavrilo Princip i dolazi iz Smedereva. Sljedeći band koji ću vam predstaviti se zove Žuta Minuta, dolazi iz Beograda. Bitangi iz Niša. Tri benda kojima ćemo da se bavimo danas su Vizelj, Irvas, naravno bend Igra Lom. Ovaj bend koji ste upravo čuli se zove Ponor, dolazi iz Zagreba. Ovaj bend koji ste upravo čuli se zove Lazaret. Hit by Pain je nastao iz dva benda, Antidogme i Democratic Terrora. Ove cure koje ste upravo čuli se zovu Replicants i dolazi iz Beograda. Ove cure koje ste upravo čuli se zovu Jenner. Sljedeći devojke koji ću da vam predstavim se zovu Nemesis i oni su vam srpski arčenemi. Prvi bend je Joks koji nam dolaze iz Valjeva. Sljedeći bend koji ću vam predstaviti dolazi iz Zagreba i njihovo ime je Inside My Casket. Naš treći bend za danas zove se Instead of a Kill i dolaze iz Beograda. Ovaj bend koji ste upravo čuli se zove Grandpa's Candies ili ti Chikine Bombone. Drugi band koji se spremio za vas se zove Godmare and the Hellspades, dolaze iz Pančeva. Treći band koji se spremio za vas dolazi iz Kosovske Mitrovice. Oni se zovu Hosen Pfeffer. Danas ćemo govoriti o tri mlada, uslovno rečeno mlada benda, a to su Plastic Sunday, Floridus i Empathy Soul Project. Prvi band nam dolazi iz Beograda. Oni se zovu Nadimač. Sljedeći band na našoj listi se zove Trash Union i dolaze isto iz Beograda. Narednik Lobanja i Vod Smrti. Prvi band koji vam predstavljamo u ovoj betonjeri dolazi iz Makedonije, tačnije sa Ohrida. Oni se zovu Hardfaced. Sljedeće na što treba baciti uho dolazi iz Gornjeg Milanovca. Oni sebe nazivaju Soul Cage. Oni sebe nazivaju Discord. Band Drink or Die nam dolazi iz Renjanina. Band se zove Orgovani. Band Totalni Klošari. Oni nosi ime Pogon BGD. Zovu se Transfer Blama. Crveni karton iz Kruševca. A reč je o Good Old Bastards, Fluid Undergroundu i Zero Stringu. Prvi band koji imamo za danas je band koji se zove She Loves Pablo, Tebra Boulevard. Ovako, dakle, Stiptik je nastao 2003. godine u Nišu. Oni se zovu Cut Off. Oni su sebi dali naziv Nepokor. Oni nose naziv Novi Bek. Dobro, dakle, band se zove Atomski rat, zovu se Bolesno grinje.
Ovaj band zove Discmanic. Oni se zovu Lur ili ti Ludak u razvoju. Oni sebe nazivaju Lude Krale. Sa duplo V, sa W. Dok 7. Koji se zovu Wolfram. Reč je o, šta mislite čemu? Pošto sam najavio ovo kao stoner post metal, šta može da bude iz Bugarske? Smallman. I zove se Bypass. Band se zove War Engine. Oni sebe nazivaju Grimaze. Se zove Enjoy Sarma. Pojasnim šta je Trendkill, odakle dolazi i koliko se u stvari oni cimaju za scenu. Drugi band koji hoću prezvajam za vas se zove Blank File. Pričam naravno o Urban Instinctu. Ovako, zdravo drugari, dakle prvi band koji imamo za danas jeste Broken Lock. Drugi band za danas nam također dolazi s one strane Dunava i zove se Sane. Radi se o bendu Mort. Band se zove Toxic Dead. Dobro, dakle, band postoji od jula 2014. i zove se Hereza. Dakle, band se zove Decrepancy. Zove se Infest. Deadly Mosh. Limbo. Organized Chaos. Drugi band se zove Itch. I Itch nam se ne sviđa. Reč je o niškom bendu koji se zove Dare. I band nosi naziv Meter. I band se zove Intox. Ovaj treći band za danas se zove Emetika. Da budu čvrge iz Požarevca. Pričam naravno o samostalnim referentima. Naravno pričam o Kontrasu, se zove Zbedem. Naravno pričam o bendu koji se zove Sick Mistake, crtica Brain Sick Spawn, crtica Loading. Dance Florers. Za danas je, nam dolazi iz Novog Sada i zove se Senshi. Je brigand. Band koji se zove Seljačka Buna. Prvi band priča kaže sledeći. Ground Zero. Je band Riverot iz Novog Sada. Detonation! Sick Crap. Pass Matters. Se zove Pasi. Gomila nesklada. Putrid Blood. Flatline. Sad kad smo izbrojili 100 bendova. 100. 1, 0, 0. Binarno tomu dođe 1. Oh. Znači sad sam i jedan band bio sad. Da, jedna scena. Jedna scena, jedna žrtva. Tri kamenova. Sedam lastnika. Evan, treba reći nešto o bendu Boka Losića stvarnosti. Šta treba se kaže? 2008. godine, idejni tvorac i otac, vrlo dobro. I otac i majka i deda i pradeda i deda od 2 metra i čukun deda od 3 metra i svašta ima tu. Izvor života Alfa Mega. Izvor života, fontana mladosti i slovenački cover muzičar Miodrag Branković, koji je zapravo Nišlija, naš odličan prijatelj Miki Ljubavi, je snimio pesmu koju svi vrlo dobro znamo koja se zove Vrežinski bazen. 2008. godine. 2008. godine Vrežinski bazen sa jednom gomljivom slikom, naranđastom, onako to samo to ima. Izlazi na Tube i do sad ima 323.000 pregleda. Uspok produkcija, ja ne znam, ono nije ni kućno, ono je, ne, nije produkcija, ono, ne može, ono je dukcija, nije pro. Više dukcija nego pro. Skucani bubnjevi, bas, koda nema, možda i bas kuca, ne mislim, u stvari možda da i Dalibrovac svira. Uglavnom, totalno bez veze, ali u tome je fora. Pesma je toliko do jaja da to uopšte nema nikakve veze i sad ćemo i da je čujemo, mada svi znamo kako... Thank you.
ceo dan. Če me pustiš par da vidim da li ga ima druga. Izlazi to, od tad do zvaničnog formiranja benda prolazi 5 punih godina. Do tada pesme Bokala osjeća stvarnost ste mogli da čujete u Mikijevoj solo izvedbi po svirkama po Nišu, koja je svirao ili sa sadašnjim klavijaturistom ili sama. I jednom, za ostalo ne znam, ali za jedno sam siguran, a mislim da je to i prvi put da se to ljudski čulo sa punim bendom, smo svirali kao Cadillac Lovers u F1, to je sad Vavilon, a više nije ni Vavilon. Svirao si neko do F1? Da, pa sa Čaletom. Miodrag Banković zvani Čale, da to ne bude zabune. Koji ga ne znaju. Da, da. I to je znači ostalo usrećeno kao stvarno fenomenalna svirka. Bilo je live-ova na YouTube-u, ali su sklonjeni pre par godina, što je zaista grote, dobro su izvučali, ništa se nije videlo, ali su dobro zvučali. E, umeđu vremenu, Čale je sastavio 2013. kada izlazi i album gde si vidio dedo od 2 metra i band sastavlja. Da, to je to. Band se sastoji od Tomketa na bubnjevima, koga smo spominjali u Igra Lomu i još negde, verovatno. Pa prošao si u 7 bandova do sada. Hiljada. Tomke na bubnjevima, Pera Vuksanovića na basu i njega smo spominjali jer je svirao, a Despe nije svirao i on, pa ja s njim. Pero javi se. Pera mi je najduža veza muzičarska u životu. Ovo, Pero, kako je ono Kipro, a? Dobro, ono Kipro je. Stefan Vasiljević na klavijaturama, Stefan legenda, ljudska, gromada jedna, Miodrag Branković na gitari i vokalu, i tekstovima, i aranžmanima, i na svemu. Gledam ljude i promene, sad slavimo svece moderne. Sišli sa šljive na eksere, ovde stvarno više ne znam bre. Duha, daj popet, daj psikolači, buj se.
Da, najprepoznatljiji njihov spot je Zvonko Bogdan, gde je sam Zvonko Bogdan dao neki, čini mi se, komentar tu, ili njegova vinarija nešto dala neki. Izbacili su mi se na face nešto, da, da, nešto, kao, a, nešto, dobra zebancija, kao, da. Super zebancija Zvonko Bogdan i to. I to ima preko 100.000 pregleda. I to, fenomenalno, znači tekste pesme, muzika, izvedba, spot gde je on vampir, gde Juri, ove. Ispadaju oni plastični zubi. Katastrofa, razumiješ, ono, mi smo se toliko smijali. I koliko, u stvari, kreativnost jednog pojedinca može da u ta 3-4 minuta izađe na videlo, mislim, stvarno to morate vidjeti. Ako još nešto kažeš protiv Zvonka Bogdana, šutirat ću ti majku i sestru u raspad, nuto dupe dok me ne zavole, dok me ne zavole. To ne bi trebalo mnogo dugo da potraje, kakve su selke, baš da jako peva, uvek posle ponoć. Ko vampir maniga, kakve veze ima, ništa te voli mnogo. I zedem te Zvonko, mnogo lepo pevaš i pesme i sve. I zedem te, ništa te voli mnogo. I zedem te Zvonko, mnogo lepo peva i okej izgleda. I zedem ga. Još nešto kažeš protiv Zvonka Bogdana, mnogo mi bilo krivo što nisam mogao dođem ono kad si pevao u dom vojske. Nisam imao pare, a i na pače tad mi nešto izašlo brown, pa sam se iznervirao. Mnogo bi bilo krivo jer nikad nisam video ni jednog bunjevca uživo. Još da te volim mnogo, i zedem te Zvonko, mnogo lepo pevaš i pesme i sve. I zedem te, još da te volim mnogo, i zedem te Zvonko, mnogo lepo peva i okej je deda. I zedem ga. Pored tih spotića koji su izbacili, naravno ima i ovo, kako se zove, kako pametan pas, gde on samo akustičnu gitaru, to jest svira. Pa ne, ima i studijski, studijska verzija te pesme. Ima i studijska verzija te pesme. Ali prvo izašla ta live. U suštini ovaj spot smo prvo videli, ovaj taj live, on je snimljen u feedbacku, čini mi se. Jeste u feedbacku snimljen. Ovaj, toliko je jedan ozbiljan, neozbiljan spot. I toliko je jedan ozbiljan, neozbiljan tekst da, ne znam, stvarno vam se hvata vam se za srce. Ove, to što on radi i kako ga radi. Posle toga, posle Everas. Strašno, mislim. Strašno. Pesma je užasna. U jednom trenutku ima stih pa šta ako ima rak. Posle toga dolazi glavno jelo, to je taj Zvonko Bogdan, koji je ljudski spot, nije live verzija, ništa, izbačen je album međuvremeno sa studijskim snimcima koji su super, sve je dobra produkcija, sve je to lepo zvuči. Zvonko Bogdan je baš postao hit i tu su, ljudi su ih malo zaboravili posle Vrežarskog bazena, prošlo je baš dosta vremena i u međuvremenu je bilo kao, šta je ovo zvuče mi poznato, kao, a Vrežarski bazen, a ugle, a ima još jedna pesma, pa još jedna, pa još jedna, pa još jedna, pa još jedna. Kad čujete ceo taj album, nema ni jednu rupu, sve su haos, ali potpuni haos. Ovo, jedna fusnota za ljude, nije za mlađe od 18 godina poslušati pesmu Arpa Džik. To je baš hardcore.
mislim tekstualno. Da, meni je najavljenija pesma s albuma Mačka, definitivno, koja najviše ostaje u sećanju posle slušanja. Ovde piše da ima 77.000 pregleda, sigurno su 7.000 mojih samo. Lukinik su ostali 70, ali to isto morate da slušate. Stvari koja se desila za malo je da je trebalo da svira u 2016. na Demo Festu kao takmičarski bend. Panja Luka. Da, međutim šta se desi? Desi se da Miki zvani Čale, taj dan njihove svirke postane Čale. Postane Čale. I ono, mislim, znao je on da će to da se desi u tih par dana i Hihiranije najavio da neće da dođe, oni nisu došli na taj demo fest, vrlo mi je žao, ja sam siguran da bi dobili neku nagradu. Mislim, to, oni bi bili jedini demo band koji bi svirao pesmu koju ljudi znaju, siguran sam, a to je Vrežinski bazen. Znaju tamo, to nema diskusije. Međutim, ja sam sa Ska svirao kao revijalni tad i potrudili smo se da ih ipak spomenemo na neki način, tako što smo svirali taj Vrežinski bazen i pozdravili Ćaleta i ceo band i to je prošlo veoma fino. Ima neki snimak toga? Pa trebalo bi da ima, nego ovo iz Demo Festik nema da to izbacio, možda nije zvučalo dobro. Pa ih sramota. Ovo je seč. Šteta živa što nisu mogli, ali bože moj. Sad je vreme i da se spomene još jedna okolnost, a to je da Ćale, pošto je izašao iz Stiptika, Stiptik smo sproveli kroz Betonjeru, Če je to radio. Da. I za vreme Stiptika, ali posebno posle, imao još dva, osim Bokala, dva side projekta. Jedan se zvao Simptomi, i zove i dalje, a drugi Deca u prahu. Deca u prahu su isto je trebalo da sviraju na Demo Festu i iz istog razloga nisu svirali na Demo Festu, što je isto velika šteta. Čućemo neku Decu iz praha sad. We'll be right back.
i kajgane. Jutarnje zabave, prekinuće komšije. Simptome smo isto svirali kao Cadillac Lovers. Simptome su muzika... Cadillac Lovers. Da, odlično ime za band. Ovo, Ladilac Covers, tako smo se zavali. Ista, vrlo slična muzika kao Bokala sreća stvarnost, ali ozbiljni i kako bih rekao, tekstovi sa malo većom umjetničkom vrednošću od ove komedijske vrednosti koju... Koja je bolje prošla. Pa u Srbiji to uvijek bolje prolazi. Niko ne sluša ozbiljnu muziku u Srbiji više. Nikom to osim Vanjkoviću ne može pođi za rukom. Ne znam šta će radimo kad on umre. Čućemo i neke simptome, čućemo i decu u prahu. We'll be right back.
smesti se. I to tako traje. Dobro, mislim, Deca u prahu su više metal oriented, tako da meni to više prija nego simptomi, ali eto da vidite da jedan lik može da toliko svoje kreativnosti ispolji u četiri benda s kojih nabrojali do sada. Uključujući Stiptik, četiri benda koja, ja ne znam da li neko rekao da su loši, razumeš, i da im nešto fali nekad, razumeš, ali mislim, to je takva jedan genijalnost i jedan mozak koji samo, ja ne znam, on je sad u Sloveniji, je li tako, svira sa Party Boysima. Party Boysima mu se zove band, i ono, svadbe Sarani je to, je li tako? Po, što bi se rekao, zalebljuje se. Zamislite da može u Srbiji da živi od Bokal osjeća stvarnosti ili od Decu prahu i da budu svetski priznan band. Posle Gde si video Dedo od 2 metra, slede svirke u Pirotu, Nišu, mislim i Beogradu, i toliko. Problem je što je Ćala u Sloveniji i teško se sastaju za svirke i probe, ali nije bitno, bend i dalje živi, radi, postoji. I sprema se drugi album, kome je radni naziv za sad Polja Onanije. Na YouTube-u postoje isto tako live, samo Ćale na akustičnoj gitari, 3 pesme sa tog novog albuma. Pokazujem te tendenciju da se kreće u još bolesnije vode, pune dečjih vibratora. Samo ću to da kažem. Ono što sam ja sebi zadao kao zadataka, nema veze sa Bokalom toliko, mada ima veze sa Nišem, to je, Betonjera trenutno prestaje sa radom. Za sad, vidjet ćemo, možda promenimo fokus, možda Ćafi ode na Maltu, pa ću ja nešto da radim sam, vidjet ćemo šta ćemo, kako ćemo. Ali, ono što je bitno, kad već nas nema i dok nas nema, kucate na YouTube-u Jadni Jadnici. Jadni Jadnici. Izaći će vam jedan kanal, onda kliknete na taj kanal i odgledate sve. Jadan show. Jadan show. Show, jadan show. Veoma jadan show. Strašno jadan show. Jadan show. Strašno jadni voditelji. Izuzetno jadni voditelji. Jedni od nas. Izuzetno jedni od nas. To je neprekosnoveno jednije. Verovatno jedna od najsmešnijih stvari koje sam vidio u poslednjih, pa ne znam, poslednjih nekoliko godina. Strašni su, mislim, i snimaju, mislim da su za ono jedno mesec dana izbacili 40 i nešto klipova. Da. Od kojih neki traju i pola minuta, a neki traju i 9 minuta, mislim, nije bitno. Jadno je. Izuzetno jadno. Nema pravila, potpuno. Snimaju se web kamerom, snimaju se mikrofonom od slušalica. Za Skype. Za Skype. I to tako i treba. Siguran sam da bi mogli da ga rade mnogo bolje, ali nije fora. Nije fora, fora budu jadni. Stoga! Jadni Jadnici, potražite tamo i nađete... Ostavit ćemo link dole. Da, i ostavit ćemo link, ali ukucajte si sami jer to je lepo, YouTube voli da neko ukuca nešto, a ne da ide preko linka. S obzirom da je ovo kraj jedne ere... Ojdenić. Ere Ojdenić. Tražimo od vas da ostavite komentar dole ispred klipa i komentar zašto bi mi trebali da nastavimo drugu sezonu u Betonjere i da li vam se stvarno sviđa ovo što radimo i da li biste htjeli da čujete još nekih 350 bendova koje ja imam, Lukicek ima još toliko vjerovatno kod sebe. Kapiram da to može da bude veoma uspješno pre nego što ja budem odlepršao odavde, ako odlepršam ovo što je, pošto će on možda nastaviti mjesto mene. Ali izabrat ćemo najlepši komentar i stavit ćemo ga kao cover fotku, na primjer, na Facebooku, na našoj stranici. Pinovat ćemo ga ovde, udarit ćemo srce, sve ono kako valja, ali eto, potrudite se, budite kreativni, stavite neke komentare zašto bi trebalo da nastavimo. Možda neku pesmicu napišete, neku ribu da bacite ili nešto, objavit ćemo. Neku ribu. Neku ribu da bacite. Tako da, to je to. Od ekipe Betonjere, 100 bendova je provučeno, 9 meseci rada, suza krvi. 3 vlasnika, 7 kamenova. 9 minuta. I imamo 25 sekunde, možda brojimo zajedno. E,
Ne, za ovih 25 sekundi je još jedna stvar koju treba reći, to je da osim betonjere, koja ajde neće da postoji ili možda hoće, ali nije ni bitno, postoji jedna stvar koja sigurno neće da postoje, to je preduzeće Splunge. Bilo je zatvaranje pre neki dan i to je bio jedna od najlepših stvari koja se desila meni u poslednjih nekoliko godina u životu. Evo, preduzeće Splunge je u Nišu bilo preko puta Ariša. Znaju svi koji treba da znaju i par nekih koji možda i nije trebalo da znaju. To je bilo mesto trenutno jedino, znači više ne postoji ni jedno, koje je čuvalo duh, ne znam, onih mesta koje Nišlije malo amatorije znaju, kao što su Time ili Bucino, gde je vladala jedna, ne znam, ono, još malo pa komunistička sloboda. Kad kažem komunistička, ne mislim na komunističku kao političku ideologiju, nego kao komuna. Bukvalno je tako funkcionisalo, ono. Nemaš para, platiš, daj Johnny-u pare kad imaš. Mislim, ne znam, to je tako jedno predivno mesto gde si mogao da vidiš skinere kako pevaju Let 3. Mislim, da potpuno neviđene, ono, pola Kusturica, pola Fellini, pola Munje. I ima tri polovine nekako. Znači, magično jedno mesto koje više ne postoji. Hvala Johnny u gazdi što je uopšte postojalo. Proveli smo divne dane tamo, tamo je prvi put bila betonjera žurka. Tamo sam svirao grunge sa mlađom, mislim, neverovatno mnogo uspomena, upoznao neke ljude koje nisam znao da ću da ih volim, zavolao neke ljude koje nisam znao da ću da ih volim, i to je stvarno divno. Johnny, respekt, brat. Tuga jedna za poslednje uporište alternativne muzike u našem gradu koji broji 350-400 hiljada ljudi, gde nemaš više gde da odeš. Mesto na koje si uvek bio dobro došao, čak i ako ti je smetao onaj dim tamo, meni lično, ja sam astmatičar, njemu nije, ali ja kad god uđem gušim se, ali toliko je ljudi, dobrih ljudi bilo unutra, dobrih duša i dobrih drugova koji, ne znam, nije sad kao da njih više nema, ali uvek se mogu da ih nađeš na jedno mesto, tamo. Gde će sad ekipa da se preseli, ne znamo. Ali ono što ostaje je samo uspomena. Uspomena. Nemam srce od kamena. Ćao ljudi, vidimo se. Ljudi, ajde. Komentarišite dole, lajkujte, šerujte, subscribeujte se i dalje. To ima vajde, vidjet ćemo zašto i kako nadalje. Smislit ćemo se, ali vi svakako to radite. Budite dobri, ljubite se, volite se. I tako. Svakako. To ajde. Se podrazumijem. Ajde.